Tokom svih ovih godina, koliko navijamo za Novaka Đokovića, puno je bilo priče o odnosu sa najvećim rivalima, Rodgerom Federerom i Rafaelom Nadalom. Nekada deluje da su ti odnosi dobri i da srpski teniser u Špancu i Švajcarcu ima prijatelja, međutim, danas nije jedan od tih dana. Nadal je upitan da komentariše situaciju u kojoj se Đoković našao nakon što je sleteo u Melbourne i u najmanju ruku se obrukao. Svet je dovoljno patio, vakcinišite se. Da je hteo, mogao je da igra ovde u Australiji bez problema. On donosi svoje odluke. Svako je slobodan da donese sopstvene odluke, ali onda postoje neke posledice, zar ne? Upitao je Nadal, a njegove reči je preneo Ben Rotenberg, jedan od dežurnih Novakovih pljuvača. Nadal je nastavio da obrazlaže svoj odgovor. Naravno da mi se ne dopada to što se događa. U neku ruku mi ga je žao, ali u isto vrijeme on je znao uslove mnogo mjeseci unazad, tako da sam donosi svoje odluke.